Umesto jutarnje poruke, Manobo je dobio ogromnu larvu i odmah su shvatili da ih očekuje neprijatna borba. Dina je zgrožena i odbija da jede insekte, makar to značilo da će izbaciti iz plemena. Nemo, neću to da jedu. Živu poruku je dobio i Gadang, ali su se složili da se za imunitet plemena moraju svi žrtvovati. Kad je u pitanju imunitet da se zaštitimo pleme, bilo koga od nas, ja ću ga pojesti i živu. Međutim, pobedu na borbi odnosi Manobo i heroj dana postaje Dina. Za to vreme, Gordana i dalje samuje na ostrvu duhova i priželjkuje povratak u pleme koje ju je izbacilo. Nedostaju mi ljudi iz plemena. I dok je žuto pleme uživalo u svojoj pobedi, u Gadangu su se tražili krivci za težak poraz. Luka je u fazonu kako je on glupak i kako je on glupander i kako smo mi glupanderi. Ko će biti izglasan na njihovom prvom plemenskom savetu? Bacila se silikon. Ne znam. Bacila se silikon, se noćno nije ono puno, ali samo ova. Nožnije meni. Osjećam kao da imam... Ne, samo ova, ovaj dio. Aha, osjećam ovdje. Nožnije meni to juče. Ti gledaš. Znaš, mi čapu. Mora da komarac baš tu upali. Ne, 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 samo ova, ovaj dio. Aha, osjećam ovdje. Štrip, znači budim si kao... Sad sam još Ana, imaš im sad ti njoj daj da te grici. Ona sad tipa tebe. Ja se vidim odatle. Da vidim i šta. Veri mi, vidi se susedno gostu. Kuhirmo. Bože, da li je moguće na pustom ostrovu silikoni ustima. Prirodni silikoni. Sad će mi se veće. Veće je sad kad ti kričiš. Sad višnja. Kada ću ove tvoje sandale, pušta na obula moje. E, a zavisi da furaš to tako non stop. Ne znam šta ti radi, Luka. Luka me gripkao. Pa vidi ga kako je nasilj. Kad bi bar imalo gledalo, pa znaš kao ako mi se sviđa, možda ideš picne malo kad ti vratim. Da, i veće ti. Sad ti se veće imače. Prvo će ti zatvori sinus, pa onda oko. Prvo će ti zatvori sinus, pa onda oko.
kad je ovo matore. Sam ustani kad je ovo matore. A daj. Ne, znaš šta, ostavi je... Kaže, Nemanja, sve ove ribe za ručak. Sve ribe ove ćemo za ručak. Sve ove ribe ćemo za ručak da spremi. Ja ne znam, ću možda pojma. Bila je još jedna, ali je ostalo samo meso od nje, neka veća je odlodala, skroz nam reši. Pa si dobro, ja smo upecali bar jedno za samopouzdanje, jer bit ću valjda posle ove. Da je 20 takvih pa da jedem. Ja sam upecala skroz ono. Je bila mrtva kad ste izašli? Da, da. Druga je bila ogladnana cijela. Šta je ovo? Kost. Pojela je da. Drugi ribu. Aha. Prvo je bila baš ogladnana, znači do glave skroz. Koja od vas ima čuše po ribu? Dule. Dule, ti. Dule, ti si gladnio sam ničeli. Tu ribu, to i ubaciti samo malo u krinač, da se peče sa krinačom zajedno. Šta imamo od jedne ribice? Da očistimo i kao kome zapadne, ja? Da, da. Aj bre, ej, ne. Nego ribicu uzmemo, rastavimo i sjećamo meso na sitnih, sve bacimo u krinač, tako po malo mesa nek bude u krinač. A možda sam ja govorio. Sore, ja ću da kažem da cijelu ribicu čupim. Ima, mora se očistiti od ovih. Očistiti od tegi peti, sorry. Očistiti od ovih nema, kad je našem nos. Gori ljubav, puno plama. Okej, pa to je baš neko turbo, turbo folk. Turbo. Turbo, turbo. Ti puno turbo folk pesmi znaš. Ne. Ali živim u Bosni, moraš nalazi nekada mi imaš nešto. A to nije turbo pesma, to je Zvanko čovjek. Evo, pismo iz Srbije. Fantastično, stvarno. Šta da kažem. Ovdje mi sve lakše sad. Da izdržim. Pa da, koliko je meni Survivor, toliko je ovima tamo. Suprug kaže, ja mislim o tebe svaki dan i baš posmatrat sam sebe kako doživljavam tvoje odsustvo. Osjećam te da misliš na mene u nekoliko navrata i šalješ mi poruke možda do sada jedno tri puta i to verovatno kada si stigla na Filipine, pre nego što si otišla na ostrvo i posle toga možda još dva puta sa ostrva. Nije mogao da bude pritizdi. Kao što je sam napisao, bukvalno u nekoliko navrata mislim na njih. Kao što sam i mislila, nekako najviše se skoncentrišem na njih pred spavanje, pomislim na svakog od njih, ne zadržavam se puno, zato što mislim da bi te misli mogle da me odvrate, baš upravo zbog toliko ljubavi koju osjećam prema njima. Jedan izuzetno drag prijatelj je napisao posljednje vesti, pisac Lara Croft je priznao da je za njen lik dobio inspiraciju posle slučajnog susreta sa tobom u Torontu u dečijem parku. Gole, nemoj ga razočarati, a mi navijamo za tebe. Treba nam pobjeda. Jer sve priče o propalim pokušajima su dosadne. Nekako moje dete zamišlja da ovo treba bude da budem uporna, da ne odustajem i da sam sa svima s prijateljem. E, tako sam nije to zamišljala. Možda to nije tako. Šaljem suprugu e-mailove redova. Kada pričamo o komunikaciji i mislima, svi ljudi mogu da komuniciraju, tako da to nije ništa novo. Dobro, to je bilo to. Sad ja da čekam da se vratim, da promeni malo sad ovo stanje. Mislim da sam se ovdje pripremila. Još radim na strategiji i to je to. Vi podelite meni osti dvije kaške po tebi vodom vodi na ovakvu molu. Tu se staviš šest. Ne, devojka. Ili ima repete?
Ima, ima. Vjerojatno će biti malo od vodenastavi. Sad, vi ste ga jeli živog, pa nije bilo problema. Pa kažem, kako god bitno da je pun. Koliko ja znam, treba bude vodenasti. Da bi naša brana išla tamo sa padobranom. Ja ću na kraju, samo ti svima izaspi i ja ću... Šta ćeš ti u kraju, ovo? Da, tu ću dospe vodi, a meni napravim sup. Drži, ajmo, deco, koje moje ovo? Ovo moje? Da. Evo, kašiku sam mi začuje. Ajde, dođite svi redom. Ajde, deca. Po... Evo, tata. Znači, bacam po pet. Tri, Kako još imamo odmiša? Imamo. Ima. Ima još 15 jali. Biće čupo. Nastavimo da gubimo, nastavićemo i da izbacujemo ljudi, imat ćemo više pijenča. Eto zašto je dobro. Mi smo dobili poruku za borbu. Maja. Maja. Ima poruka sigurno. Možeš još pogleda data. No, ti ću na to. Hajde, id. Ko će sa mnom? Ajde, ti ja smo išli prvi dan i prvi dan mi je bio srećan, idemo sad ponovo. Ajmo opet pitku. Ali jel nosimo se sad? Nosimo. Ja ću onda sutra, ja sam išla drugi dan. Evo, ti si išla drugi dan. Ja ne ostavljam, moj pirnat, već ovaj mukove. Šta kaže? Gdje, sudbina je raka. U pičku materi. Sudbina jednog u klještima je raka. Da, da. Šta god to zato. Ne možemo da pretpostavimo kakva će biti borba, zato što svaki put kad smo pretpostavili nešto, uvijek je ispalo nešto sasvim drugačije, tako da bolje da ništa ne pretpostavljamo. Pa može biti, na primjer, ima 10 rakova. Pa? Ima neko ne uvati raka. A opet džabe, kad imaju nominaciju. Zamisliš da se imunitet nalazi onako u korpi rakova, razumiješ, ono mali milion rakova i ti se ga kao treba nešto oči prkaš tamo da bi izgledao svoj imunitet. E, ljudi, znate kako zvuči? Onako, malo simpatično, malo zastrašujuće. Malo nas prozivaju. Pa ne, slušaj, pročitaj. Sudbina jednog u klještima raka. Je rak. Sudbina jednog u klještima je rak. To je to. Znači u klještima raka moguće da je imunitet. Da. A moguće... Nema šanse da nam daju odgovor ovako. A da ostavimo rak u imunitet. Šta piše, sudbina? Da. Sudbina jednog u klještima je raka. Znači, ili onog jednog koji treba da uzme imunitet, ili onog jednog koji izlazi. Ono koje izlazi, to je sudbina. Nije sudbina ako ti dobiješ imunitet. Imunitet dobiješ samo za jedan put. Pa dobro. To sudbina ne, zavisi od toga. Nema da imunitet je sudbina, mislim da je to za ono koji... Pa dobro, mislim se na to da onim koji uzme imunitet je zaštićen. Ne. Izvoltanješ. Zaštićen od izgledanja. Ali to je rak. Stavi na klupicu. Ne, tebi sam rekao da ću dala. E, tako. Da mi se ne žališ posle kako ja ostavim. Ne, možda je u klještima raka, pa moraš biti. Ne znam, baš dobro bi nam toliko očigledno dajom. Tako, vidjet ćemo kad dođemo. Kao prosuski znak. Mislim da nema pojedinačno svako jak motiv da se bori za imunitet, zato što pretpostavljam da se 90% ljudi ovdje ne osjeća ugroženo i da skoro svi već pretpostavljamo ko bi mogao da bude taj koji će izvesti večeras. Ovo mi liči na ono, brate, povrće. Na krompir, još. Evo toga, bre, čoveče. Brate, kad si gladan. Sve može. Da, matore! Evo ga, matore! Matore, orara! To je kamen, a? Ne, nije to. Orara je ono, brate, znaš što je ovako, brate. A to je potato, brate. A, ovo je potato, daj nam da potato. To je to. Ozbiljna pita. E! Sada sam baš takve beru i sad čeka se 7 do 10 dana da ne požuti.
Sada se popljamo ušte nema banana. Gdje su banana ovdje drveće, znači, nema ih. Ima li šta? Ali sada postavljamo mrežu. Kod one šivate i sunu, srušit ćeš nam kuću. Ej, ja sam park kampira. Ali malo, brate, ono... Ali znaš ovog kampira, prvo ja sam gulio ovdje. Samo šatak kampira. Kao što je drago me samo što smo uopšte našli. Da, što ih ima, znači da nije isto tako. Znači da mogu da tražim, brate. Da. A ne možete nikako leta da zaporete, jel? Šešta. Evo ga. A ljudi, onda nam peđa? Pila je otišao. Ono ga otišao iz kupa. Iz kupa. Otišao, pa jesno jutro se čitao vreme što potrebao. Imam ocak gde peđa, ovdje došao bukvalno ono da, znaš kao je, došao sam na Filipine, ostao sam nedelju dana, ono kao super je, okej sam, poslušan je, niti je nije progovarao, niti smo ga upoznali kako treba. Peđa je malo čut. Znači, ja prvo nisam znao da je išao samo dva puta po hranu. Znači, nekada smo gore, smo skakali, skakali smo gore po kamenju, nije da te uopće nije nažal. Priča, niti kaže šta mu je okej, šta mu nije okej, ne možemo mi da nagađamo ovo. Za mene isto su možda mogli u početku kažu, Višnja je povučena, čak mi je Pece kad smo se upoznali rekao, jao, pa ti kako si ti povučena, pa ti si pile malo, pa s tom sve okej. Zašto? Zašto nisam glasna, čoveče, ne, znaš, ono, jo, nisto, dečko, nije glasno kad kaže, kaže, zato što hoće da kaže u pravom trenutku. A ne, aj sad kao svi se deremo, urlamo i ko je najglasniji, on je pobedio u Survivoru, mislim. Ono želi da se meša, tako vrat. Mi kad ga pitam, on kao, pa neću da se mešam, kao vidim, vi ste, vi ste kao. Znaš da sam ga pitala na plaži, ovaj, zašto tako malo komunicira s nama i zašto se ne potrudi, ono malo više da se uklopi. Yes. I on je rekao u fazonu kao, ovaj, pa kao, ja sam takav, ja kao neću da se mešam. Meni je lepo, rekao, meni je lepo s vama, da. Nije ovo za neko kao ne, što je on, zato što neko, mora da bude žao mi je što je neko možda zanimljiviji izgubio šansu zbog njega koji je ovde naravno. Znači on je dečko političar, ne znam, nija, i on jeste povučen, ali mislim da ne priča zato što, eto, ne može se izbori sa ostatkom. Znaš, trebao bi da, ako smo pleme i ako smo zajedno, trebao bi da bude deo nas, deo porodice, što bi rekla. Yes. Šta porodice? Oskar, da si od velike porodice. Ja ne samo što se u borbama ovde manje više. Što ne znamo koga imamo. Ne znamo koga imamo. Ne znaš koliko možda računaš. Ne znamo koje smo. Ništa pa da daš ovdje. Da. Sako ko pitaš, ja mi se ne znamo, pitaš šta ti ide, šta ti ne ide, ajde da, kaži. Da, juče rekao, pa ja mogu sve bolje od njih, od devojaka. Pa jest, zato što vam pukao film. Zato što se ova ponaša kao mišta, muško je samo ti glavnu reč. E, zbog toga vam je pukao film. Kome? Pa Peša. Zašto? Kad je rekla da je jača od njega i brža. Ko? Pa Peša je ta pukao film. Ko je rekao? Pa Anita. Nisam ja rekao, nego Nikola rekao. Nisam ja. Znaš da kad si rekao, ono, pa jesi ti sposobniji od Peđe? Ja rekao, pa valjda jesam. I Peđe, ono bi ja rekao, ja sam sposobniji ovdje od sve jedne devojke. Pa rekao, Peđa priča, kad me ne pita. Da, mislim, Peđa je stvarno tih, baš to može da bude ono što će ga izbaciti iz ovog tima. I to mi je žao. Se meni žao. Ti kreneš bukvalno kao iz petu. Pa nisam znao da li ti ga žao, brate, depo. I kada ga sadiš dole, ono od gore, znači prva ako ti kukne, onda kući sve reći. Kretinjo! Samo da još jedan put s ove strane. Kretinjo! Buljo! Ajde, ovo je kupati. Ajde, još jedan. Južnoamerički stil, znaš, ono je Ricardinho, Ronaldinho i Cretinho. I Buljo! Buljaš! Ali on malo Buljaš znači peder, znaš? A peder znači to? Ovo ga tako baci. Peder, peder. Tako baci, znaš. Buljaš! Ona je pogrešila. Ona je pogrešila. Ti si Buljaš! I kretinju sa loptom na 16 metara, da vidimo što će da uraži. Ne znam, ovdje na terenu je buljaš. Sam joj nađem neko drvce. Čujem još jednom buljaš, zriću, poješću meduzu. Poješćeš meduzu. Poješćeš gulaš. Sad ću, brate, da skuvam najbolji doručak na svijetu. Spremaj se ti za krčkanje. Zadnji stadion, kad počneš da pričaš s pirinčem, to je onda već. Dok ne umišljaš da si pirinač. Da.
onda sam mu dobra faza. Ne, ne, ne. Onda ću poslednje, onda ćemo te skuvati. Brate, vidi vatru. Nikad životu to nisam je toliko vatru. Samo sam u indijansku. Vidio za prvi put. Možda je veća bila za nijansu. Ješ malo da krčka ovo? Ma nemoj da krčka u gradinu. Nemoj da krčka se. Ne, malo da se krči ima. Ne bi dao vode sad. Ne. Gledaj kakve boje. Ne, ne nije. To je makedonska kuhinja. Šta vam? Samo stavi ovde. Sve bez vode. Grabče na tapu. Ne može držiš. A, Daj. Če, pašće. Ne, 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 vod. E, ovako. Htjela sam ja da uradimo. E, neću opet. Evo ti. E, dobro. E, ti radi ono. Kuva, Jane, nemoj. Ja ću što. Aj, pusti joj da radi, molim te. I već treti dan ona bolim, ja da kuvam kao. Iako nemamo ni vatra ni ništa. I ona radim ceo dan na taj vatra glup. I ona taman, voljela sam samo malo da propržim onaj oriz. I samo neko kaže od drugih ljudi, neko drugi kao dajte malo voda. I njegoš samo sluša i on ubaci voda bez da me praša, znaš. I to je malo vode, ako se kuvaš. Brate, rekao je stiga naspre vodu, brate. Ali je malo vode, to se pili. Ne, još. Ne, malo je vode, još. To govori naspre vodu i kao govori, ne, ne, ma malo, ti vidite da je malo, malo je vode, to sipa još. Aj, šta si. Mora piraš da upije vodu, čovječe da kuva u vodi, a ne da kuva na suvu. I malo sam bila i nervozna ujutro i tako i toj vatra me, toj ogan me skroz iznervira i sve odjedno mi... I ona je počela kao, vi meni smetate stano kao, da je bombardujemo što neće, kao da ne želimo da ona kuva, što i na kraju pameti mi nije bilo, jer ovaj, mislim da svaka djevojka, malo tada od svakog muškarca bolje kuva. I tako da, stvarno, bila mi je namjera samo da pomogim. Ništa više. A što vas volite, kao dodajte vode, ja dodaj vode, kao ej, kao pusti nju, bre. Ne, pa cilja je da napraviš, znaš. Jesi ti govorio da dodam vode? E, ja mislim da treba da dodam vode. Poslije, da, poslije. Dobro, nema veze, šta? Trebala ona da kuva, no. I... Ali ga je zapeklo već. Ovo je već treći dan da ona uhvati i onda se neko umeša. Da. Ne može da napravi kako je treba. Aj, mislim, dva puta su umješali, brate. Šta bi bilo, sam ostavim, brate. Sam šta rekao, ništa. Baš treba da probam makedonski pirinač. Da. Nikola, kako se osjećate posle jučerašnjeg poraza? Pa mislim da ovaj jučerašnji poraz nije previše poremetio ekipu. U stvari mislim da je moral na nivou. To što danas gubimo jednog člana, bit će teško, ali ipak je to nešto što smo, da kažem, zaslužili u protekloj igri. U redu. Ovo je vaša prva mala borba. Danas ste ovde zato što ste juče izgubili u borbi za imunitet. To znači da ćete večeras, na vašem prvom plemenskom savetu, morati da izbacite jednog vašeg člana. Ali za sve one koji se osjećaju ugroženim, ova ogrlica je spas. To znači da onaj koji je danas bude osvojio, biće bezbedan na plemenskom savetu. Pravila današnje borbe su vrlo jednostavna. Morate da skupite što više rakova. Pazite, u jednom odlasku možete da donesete samo jednog raka. Nakon isteka 7 minuta, onaj ko bude imao najviše rakova kod sebe, pobeđuje i osvaja lični imunitet. Da li su vam jasna pravila? Jasno. U redu, spremite se za borbu. U redu, na moj znak. 3, 2, 1, sad! I borba je počela. Dakle, zapamtite, imate samo 7 minuta za skupljanje rakova. Pazite prstiće. Ajmo šta radimo.
Rakovi se brane. Oni ne znaju da je ovo samo igra. Borite se za lični imunitet i večeras je bezbedan onaj ko pobedi. Mali! Pazite prstiće! Večeras morate da glasate. Trebaju vam svi prsti. Znamo da. Ako uzmete samo deo raka, nogu ili klešta, to se ne broji. U jednom komadu. Rakovi invalidi se ne broje. Ovdje ima par nogice. Nogice ne uzimajte. Dobro, dobro, živje, živje. Imate jednog na puta. Jedan je ispao. Pa i oni se brane. Ali tu su oni, ja znam, jer se oni kriju u pesku. Možda su ovi posljednji rakovi. Dobro, provjerite li ima još neki negde. U redu, borba je gotova. Dakle, sad ćemo pristupiti brojanju, što bi se rekli. Pece, kreni. Idemo. Jedan, dva, tri, četiri, pet, tako je, tako. Šest, sedam, osam, devet, deset, jedanaest, dvanaest, trinaest, četrnaest, petnaest, šesnaest, sedamnaest, osamnaest, devetnaest, ravno 25, svaka čast. Svaka čast. Idemo dalje. 15, 16, 17, 18. Teja, 18. Za sada 5 je najbolji. Idemo Luka. 10, 11, 12, 12 i jedna klešta su tu, to nećemo računati. Dakle, Luka 12, 10, 11, 11 i par kleštita. Dobro. I sada borac za prava rakova. 12 i 13. Branka, jako lepo, svaki je preživeo, možda budeš zadovoljna. Predrag, 10, 11, 12. Predrag, 12. 17, 18 ide, 19, 20, 21, 22, 23 i 24. Mladi Aleksandar sada prelazi u vojstvo. 24. Još jedan ljubitelj životinja sa strahom od istih. Izvolite, Milena, da počnemo. Jedan. I tu smo završili.
15. 16. Rakova, višnja. 16 rakova i dve nogice. To da se ne zaboravi da je višnja imala dve nogice pride. Idemo na Anu. 1. Ti si uzela ove živahnije. 2. 3. 4. 4, 5, jel' tako? Ana Mitrić, 5. Nikola, ti si bio dosta ovako agilan, da vidimo šta tu ima. 10, 11 i 12 komada, Nikola. Dakle, pobednik današnje male borbe je Aleksandar Krajišnik. Priđi, Aleksandre. Čestitam, svaka čast. Odličan si u skupljanju rakova. Vidjet ćemo. Bezbedan si na večerašnjem plemenskom savjetu. Uživaj. Pleme Gadang, vratite se nazad u kamp. Mi ste se toliko zaglavili da ti, da veruj mi, znači ja sam bukvalno ovako vukla i sve snage, majke mi. A ne mogu da. Ne, znači to je to, oni su tako zabili unutra da ja sam tu izgubila u stvari vreme, razumeš? Da, treba očinu treba da ih izvučeš, ali znaš, prvo ih cineš malo, onda zrati. E onda kad mi toliko rakova, oni ih toliko treskaju i sve im te klešta im ispadaju, mislim, bez veze. Toliko, razumeš, rakova izmučiti i, nemam pojma, ubogaljiti i to mi je ono. Baš bilo bez reda. Opala se, pesak, divno. Šta je ona uradila? Ona je otišla, uzela vodu sada kad je najprljavija od kad smo ovde. Donela vamo i sipala pirinač unutra i pojela to. Pa ja manj imam muka da uđem u onu vodu, ona je jela to. Ma ja sam odvalio, jednu jedinu što sam odnala ti si izvalio. Kad... Ne mogu, ne mogu. Pa ne, pa ja neću da pričam nešto što... Jednu trenutku, ja sam odnala kada nema šanse. Jelena, jesi to ti bila? Šta? Jednu trenutku ja kako sam, znači, samo bacila... Ne znam, mene dva puta neko odvalio. Znaš i kako si ti bila? Ne, ja se ne sećam. Ja sam nego tako odvalila u okretu i samo... Znači, mene je neko odvalio, a ja sam onda otišla s jednom nogom unutra gde ne bi. Ja se ponosim sa svojih 5 uhvaćenih rakova. Ja sam svoj jedan. To je moj maks. Bože, tebi hvala za uveče. Svakako, novo. Nisi mi dao, aco. Ali služaj. Zdravo te bilo, ajde. Bio dobar više. Odlično, evo ruke. Svaka čast. Ozimno. Još sam da bio vlada. Ne znaš samo što je neki avio, nisam mogu da ga probutam. A koji će ođao školjke, to mi nikako nije jasno. Prazna školjka. Prazna glava, prazna školjka. Šta misliš? To je to. Sad je više od metar došla vode. Kao obani. Da, da. Jer vidim zbog medveda ostao u vodu. Kako še je kao malo prije? Nilski konj. Šta radi, vidi, posmatraj, molim te šta radi. Da boli nju uvoza sve, a dobro joj leže. Ušte se ne nedvira. A koji broj cipela nose? 43. A prijavila 41, ja žali se što je sve malo. 46, vidi palači. Sam mire noge iz vode, stopa. Kako će ona u štiklama da stane? Pa ona u štikle može da nađe. Pa ti će štikle na 43. Ko još pravi to? Moje prijateljstvo sa mnom je zaista jako, barem ja mislim s moje strane. Stvarno je smatra za super devojku. Na tebe da se vikam. Jesi ti normalan? Ja na tebe da ti se nađi tamo. Ma nidam tako mi djelova. Ne bre, ja sam se začudio. Na tebe. Ma vič na mene, sam je spio.
Na Buljo? Najviše se družim sa Njegoš, on mi je najbolji drug od prvi dan. Znači, će biti srećan za ribu. A? Biće valjda srećan za ribu. Valjda. Naravno, je neobično srećan. To. Velika žrtva. Ana i Njegoš, to oni su non-stop zajedno. To golubčić i odmah startu, baš su onako oni... Samo čekamo da se spare. Pa ne znam kako smo se skontali tako brzo, stvarno nemam pojma, ovdje ima nešto što nas je spojilo, ona baš super. Između Ani i Njegoša ima onako nekih simpatija, ono. Sad da li će to osjeti prijateljstvo ili će se razviti, to je na njima. Mislim, oštrije, bar malo. Pa, viš. Pa dobro, oštrije. Pa oštrije jest, ali sad, nije sad naš kako on upcu ide na špicu, ono. Mm. Pokušavam, ali viš, na ove strane sam ga malo stupio. Pa dobro. Anđi! Oj! Šta radiš? Evo, kršem srćinu. Ana, jesi izvedena ovu životinju? Da, neki krvec, crv. Ovako krevaš na sredine, pune se dve strane ovdje, ovako skroz prazno. Je li dugačko vaš? Toliko, ono, toliko. Meni se čim kao ono. Neki kao vodni crv nešto, tako. Što bi bila čačka mu rekao što se krevaš? Neki dugačak crv, ne znam kako. Ne znaš, jel? Dođi vam. Samo znači drži ovako kamene, ovako. Bilo s koje strane, samo sjedni, ne možeš tu mi smjeti. Samo ga drži. Možeš se dešava tamo ili ne? Gdje? Čega? Vidio sam ga malo, vidiš. I mislim, od početka sam sa mnom stvarno super i taj odnos i dalje traje, mislim, malo super smo. Nije mu dobra frizura. Neka, dobra, batica. Samo neka ga ovdje. Samo neka si sedi. Neka je ovdje stava. Slašno se budu. Mislim da sam puno dobila svojim dolaskom na Survivor. Također, možda malo nevjerojatno zvuči, mislim da sam jako puno dobila ovim što sam prva izbačena. Dobila sam jedan nauk da ne podcenjujem loše ljude. I da ne smatram da su moji standardi isti za ostale, da je moj moral isti za sve koji su oko mene, da se nešto što se za mene podrazumeva, podrazumeva i za druge ljude. Ajde, ne se posločimo s toga, kad ćemo ne znači. To vam točno. A to je moj papir. Od majice napraviti suk. Rekli treba idem, a? Sad ćeš malo. Plemenski savjet, pleme se deli bukvalno na muški i ženski deo. E sad potrebno je samo da jedan deo, znači ženskog dela, pređe na muški deo i onda neće biti ugržen ne ja, nego bilo ko s muške strane. Boga mi bit će nevreme. Moj kriterijum koji će meni trenutno biti presudan jeste ne doprinos plemenu, a još plus ako izigrava ludaka, onda je to ćao. A na sve to mi je još i naporan, super, ćao. Plemen bi trebalo da napusti Anita, ona je definitivno po meni najlošiji lik. Njeno ponašanje, znači njeno pripremanje kad dolaze kamere, njeno izmotavanje, uzimanje onog totema tamo kad smo bili, ono klanjanje, još kad smo dolazili na čamcu, ono cepanje, oni farmerki, mislim, ona je devojka spremna, znači samo ide ka kameri, znači samo se namješta, galami, znači ja to strašno ne volim. Ne volim krupne, znači devojku uopće, znači to je još nešto što mi smeta, isto tako. Plus onako kad su bahate, mislim, kao muškarci, to mi strašno mi ide na živci. A Brana nema namjeru da se sprema. Da mislim, po svemu sudeći da će Peđu da izbace zato što mnogo ćuti, znaš. Ne, povijem, Peđa je jako dobar dečko, čak mislim da je
mnogo bolji od svih njih, samo što ćuti mnogo i verovatno je video da je upao među, u naše osinje gnezdo, kako da kažem. Ja ličim sad bar malo na čoveka. Bravo! Lepota! Ajde, izađi iz vode, idemo! Požuri! Šta ti radiš tamo, bosanska glava? Ajde! Koliko čujem da se šuška za večeras, da će Peđu da izbace. E sad, vidjet ću još ću da prosunjem šta se dešava i onda normalno ću i dati ja glas njemu, ako bude većina, daću ja. Ako je ovaj, na glasanju bude izglasan, znači njih dvoje, onako kako sam ja zamislio, onda znači da se već od sad sprema neka taktika. E, ne znate šta propuštate. Sad, mi volimo pivo, mi volimo pivo, mi volimo pivo i pivo voli nas, i pivo voli nas. Kad izbacili 5 evra večeras. Volio bi, ja ne znam. Znači, nijedan čas nisam pevala. Zašto? Pa moja profesorica bila je operska pevačica i rekla mi je da sa ovakav glas nikad neću biti glumica. I brate, ona je rekla da moram ja da uradim neka operacija na glasnici. Uje, da me zajebala. I ja sam to uradila, pošto sam, brate, naivna i glupava. I uradila sam to i nisam mogla da pričam 10 dana, bila sam kao Ariel. Ja sam mislio da to tebi odvinja. Ali ne znam. Znaš šta, volao bi isto rado što ćemo naći, oni me definitivno tamo je. Znaš kako, ja mislim da bi se Peca u našem vremenu snašao, brate, da bi njih, da je Peca kod nas u plemenu, da bi mi nema treba vuđao, brate, razumiješ? Da, a Peca da kaže... Pa će on iskusan, on zna, brate, ja hoću postati iskusne ljude, razumiješ? Onaj čovjek koji je prošao sve, brate, a ja Gordanu da slušam, brate, ne pada mi na tamo, razumiješ? Nije ne prije. A Pecu bi prošao, brate, ono, malo taj ono kako što kaže, slijepo, brate. Zna, to je sve. Na ostrovu sam provela 3 dana. Ovo će biti 3. noć. Ne znam koliko je dovoljno da budem ovde. Što se mene tiče, ja sam spremna da krenem. Veoma sam nestrpljiva. Razmišljam uvek paralelno šta se ovde dešava, šta se dešava u plemenu. Trebalo bi večeras da bude plemenski savet. Ne znam da li su izgubili ili pobedili u borbi. Razmišljala sam, možda će biti scenski ideja da tada se pojavim ja na tom plemenskom savetu. DG, to je, nisi šalim od Dolce & Gabbana, inicijali supruge i mene, a ono dole je Teodor Gordon za decu. Došli na drugi plemenski savjet. Na ovom mestu vladaju posebna pravila. Baklje koje nosite sa sobom predstavljaju vaš život ovde. Kada nekoga izglasate, njegova baklja se gasi i on mora da napusti plemenski savjet. Večeras, prvi član plemena Gadang morat će da napusti ostrvo. Nadam se da nam je to svima jasno. U Survivoru su obično prvi dan najteži. Pece, ti si izjavio u plemenu da nisi očekivao ovakav Survivor. Kakav si Survivor očekivao? Pa mislim da sam naleteo na pravi Survivor. Stvarno, surovi uslovi, teški i klima, nema hrane, još toga što smo nadali da ćemo naći nešto na to ostrovo, stvarno je pusto. Znači, prečešljali smo sve, nema ničega sem nekih zmija tamo.
snalazi smo se nekako, ali meni je najbolniji ovi porazi, znači. Ti i Aleksandar jedan drugog zovete tata i sine. Zašto? Kako je došlo do toga? Pa mislim da je on najmlađi tim našeg plemena, ima 19 godina, nema puno tog iskustva oko prirodi i ja moram da brinem o njega kao mog sina i tako smo počeli od početka i tako ću da ga zvati, mislim, do kraja života dok ga znam. Nikola, da li je Gadang jedna srećna porodica? Ja mislim da jeste. Mislim da ne, više mi se sviđa ova porodica od one druge, od Manoba porodice. Ako i na njih gledamo kao na jednu porodicu. Predraže, čini mi se da se ti malo držiš po strani u plemenu. Zbog čega? Pa to tako samo izglede, uopšte nisam po strani, či samo možda malo manje pričam, inače sve ostalo što treba da se radi, se funkcioniše, znači tu sam. Zašto manje pričaš? Pa eto, znači ima neko manje pričljiv, neko više pričljiv i to je to. Ti si inače manje pričao? Pa nisam bio dok nisam stigao ovde, znači definitivno, ali ovde do ove gladi sam totalno se, znači, dezorijentisao. Luka, ko je slaba tačka Gadanga? Po mom mišljenju, možda Milena. Milena, kako se ti osjećaš povodom ovog? Pa ja samo mogu da kažem da izgled vara, možda zato što sam najmlađa i zato što se ne eksponiram dosta. Za sebe mislim da sam se pokazala u svim igrama, sem ove danas. Ali to je Lukino mišljenje i svako ima pravo na svoje mišljenje. Ja se naravno ne ljutim na njega i okej. Luka, da li je Gadangu potreban vođa? Mislim da jeste. Imate li ga? Sada ga nemam, ali bit će. Neko će se naći. A ko pretenduje da bude? Po mojom mišljenju, to treba da bude Peci. Da li se ostali slažu sa ovim? Nikola? Ja se slažem. Slažem se zato što ipak Peci je i najiskusniji i najstariji član i pokazao se kao sposoban veoma u svim poljima. Mislim da treba Gadangu jedan takav vođa. Predrag, šta ti misliš? Ja također mislim da Peti treba da bude vođa plemena i da ima tu dozu, znači ima pokretačku snagu koja se širi na celo plemen. Višnje? Slažem se, potpuno se. Aleksandre? Slažem se, ja bude Peci. Ima taj neki, te neke reči koje podržu adrenalinu pre borbe i tako. On treba da... Pa ja mislim da je ovo prvi put večeras da pričamo o ovakvom pitanju. Niko se nije ponašao do sada kao vođa, znači što god oni odluče, ja ću to prihvatiti, poštovati, negovati i biti dosljedan toga. Peci, ja mislim da su oni odlučili. Pa ako jesu... Šta ti kažeš na to? Ja prihvatam sve njihove i zahteve i volje i mislim što god da budem neće se ništa osjetiti, nikakva razlika jer smo svi zajedno isti. Dobro, onda da zvanično pitam pleme. Se svi slažete da Peca bude vođa plemena Gadanga? Slažemo se. Peca, čestitam, upravo si postao vođa. Hvala. Luka, ko je najzabavnija osoba u Gadangu? Najzabavnije osobe u Gadangu su Peci i Brana. Kako reaguju ostali članovi plemena na Branku? Super. Je li vam zabavno? Jes, kako nije. Višnje? Meni nije baš najzabavnija. Kako to? Kako? Tako. Zbog čega? To, različiti nam je smisao za humor i neke priče njene meni nisu zabavne i smešne, isto kao što možda ni neke moje njoj nisu. To su samo različit smisao za humor, ništa više. Da li si joj to nekada stavila do znanja? Jesam jedno veče kada nisam mogla da spavam od nje, stavila sam joj do znanja, u smislu da sam rekla ajde sad malo, ajmo tiše, spavamo svi i to je bilo to. Branka, kako si ti reagovala na to kad ti je Višnja rekla? Pa ne mogu da setim, ja sam ućutala, nisam, uglavnom ja ispričam svoje, ali mislim da je zasmetalo više ono što pričamo, mi prdimo, smrdimo, to njoj smeta najviše u stvari. Što ja pričam onako otvorno, ali ej, to pozoru, što prdiš, što smrdiš i tako, to njoj smeta malo.
smeta mi, ružno mi je, ne volim solki, ne volim te reči, mi svi smrdimo, mi smo svi ovakvi, dlakavi, levo, desno, nismo svi, znate, mi svi hrčemo, ne hrčemo svi, mislim, nemoj moći. Je neko od vas miriše? Više? Ja, 100%. Teja, kako se devojke slažu među sobom? Mislim da dobro, ali sigurno vidi se da se Višnja i ja definitivno najbolje slažemo kao Višnja i ja, a Anita, Ana, Seka, kao neka druga trojica, Branka je Branka, malo više za sebe. Definitivno Višnja i ja smo najbolje prijateljice ako idemo među curama. Ana, kako se slažu žene u Gadangu? Šta ti misliš? No, okej, okay, super se slažemo svi, nisam znala da postoje ovako neka odvajanja, tipa nas tri, njih dve. Ali ovaj, svako je sa svakim ono, u okej okay odnosima. Verovatno neko nekome više prija i to je sasvim normalno, ali ja ta odvajanja do danas možda nisam primetila. Ko je glavni strateg u borbama? Strateg? Da. Pa, Peca. Pesto samo u početka krene polako. Mic po mic da dođe do kraja. A nisam ja, tu smo ja, Nikola i svi, znači cure, znači ne delimo cure uopšte što se tiče, niti pak i štedimo tih fizičkih mogućnosti. Znači damo tačno svakome ona uloga gde može da daje svoj maksimum. Znači, ako možeš tu, ideš tu i odgovori na to pitanje, to je to. Teja, ko u plemenu se nije dobro pokazao u borbama? Ne znam ako mogu poimenski sad reći da se neko Naravno. Nije dobro iskazao, možda samo Branka kad smo imali ovo s loptom, pa i to je sama reka da nekako nije išlo i malo je spavala. A to je bila borba gdje treba biti ko zec, levo desno trčat za loptom i to je to. Ne znam, možda i Milena malo, ali ne gledam. Mislim da nije tako jaka, samo to. Nije fizički vrlo jaka. Znači Milena i Branka. Aleksandar, šta ti misliš? Pa, na primjer, slabije je bila, na primjer, kada je bila najgraš loptama, Anita je bila najslabija od manje lopte. Ima li neko ko nije posebno motivisan u borbama, Anita? Mislim da smo svi krećemo s istom motivacijom, zaista. Znači, iako se ja možda nisam dovoljno kretala, ja sam, ta igra je zaista bila moja. Znači, bila je moja ako kaže da nisam bila možda dobro u otimanju lopte. Ja sam dobila tu rundu. Luka, da li ste namjerno izgubili u borbi da ne bi jeli crva? Nismo, a i da smo namjerno to radili, ne bismo onoliko vremena gubili na onoj prepreci. Teja, da ste došli do te faze igre, da li bi pojela crva? Bi. Rekla sam da idem i pojela bi ga, mislim, ko sladoled, kažem ti. Sigurno. Irena, da li bi ti pojela crva? Ne bi jedan, pojela bi dva. I više, ako treba. Ako je za ekipu, pojela bih stvar. Pece, da li je tebi drago što nisi morao da jedeš crve? Meni je najdraže. Ja sam rekao, ako Bog da gubim u igru, nek bude ova. Možda sam ja jedini od ekipi, evo, iskreno da kažem pred svih njih, znači rekao sam to intervju, da nisam hteo da jedem taj crv, ali opet je u pitanje pleme, znači u pitanju pobeda te igre, ja sam to prihvatio i tako. Milena, ti si plakala posle borbe. Šta je bilo to? Pa šta je bilo? Pa teško prihvatam poraz i onda ne umem da psujem, ne umem da se svađam i to ispucam tako što se ispočujem. To kratko traje i brzo se završi i postala sam mirna. Anita, znači za koga ćeš glasati večeras? Odlučila sam za koga ću glasiti večeras. Da li je odluka bila teška? Nije bila teška. Višnja, da li će žene odlučivati večeras? Ne znam. Da li su žene ugroženije od muškaraca više? Mislim da nisu. Predlaže isto pitanje. Pa realno mislim, znači ima 6 žena, 5 muškaraca, znači. Realno gledano one imaju većinu. Znači svaki muškarac, bukvalno svaki muškarac može biti ugrožen večeras. Šta misliš, hoće li to iskoristiti, tu većinu? Vidjet ćemo, vrlo brzo. Milena, da li se osjećaš ugroženo? Ne. Branka, da li ti misliš da si ugrožena večeras? Nemam razloga zbog čega da budem. Jesi li ti odlučila za koga ćeš glasati večeras?
Pa jesam, odlučila sam da to bude Peđa. Peđa, izvini, ali nema šta da se ljudi. Ja sam dala i taj predlog da, na primjer, to izbacivanje bude u dogovoru. E sad, idem ja, zbog čega, svi će reći po nešto, zbog čega, tamo, vamo, svi da složimo i što sad, što da bude to bez veze tajno, što ne bi mogli da se složimo. Ovo ipak igra za jebancije jedna, ovo nije, ne radi se o životu i o smrti. Zato misli, što ne možemo da sednemo i pričamo, ej, ti ideš zbog čega, drugi slažu se, nema ljutnje i da zdravo dođe. Izgleda da taj predlog nisu prihvatili? Pa nisu prihvatili, ne znam zbog čega, šta je tu toliko teško, niko neće umreti, nikog neće ništa zaboleti od toga. Mislim, Peđa, jel te zabolelo ovo sad, kad si čuo? Nije, evo sad ću reći ja javno, glasat ću ja za nju. Jel to neki revanšizam ili... Pa nije, eto, definitivno glasat ću za nju. Si to ranije odlučio ili si sad? Pa ranije sam odlučio, a sad kada je ona rekla meni javno što bi sad ja bio idiot, pa da ne kažem ja njoj. Izvini, super, si okej, si sve, mislim, ali neko mora večera da ispadne sad. Pošteno, nema šta. Pa što da se ljutim bez veze? Ne vidite isto, znači. I ja na njega i ona meni. Ana, hoće li ti biti teško da glasaš? Ne pretjerano. Ne pretjerano? Pa ne pretjerano. Znači, odlučila si? Jes. Za koga? Pa glasat ću za Peđu. Mislim, zato što smatram da jednostavno se nije uklopio i da nije se potrudio da se uklopi. Ja sam njega pitala zbog čega tako malo komunicira, zbog čega stoji sa strane. Možda je to njemu u prirodi, ali on nama nije dozvolio da mi njega upoznamo. Šta bi ti rekao? Pa njihov problem, znači, takav sam kakav sam, ovdje sam takav, u drugom svijetu sam drugačiji. Pre nego što pređemo na glasanje, moram da vas upozorim. Na plemenskom savjetu važe pravila kojih svi morate da se pridržavate. Ne možete da glasate protiv sebe i ne smete da predate prazan listić. Da li je to jasno? Aleksandre, ti imaš ogrlicu za lični imunitet. Ako želiš da i ustupiš nekom iz plemena, ovo je trenutak da to uradiš. Ustupaš ili ne? Ustupaš ili ne? Pa, da će Peđi. U redu? Evo je pila. Peđa, da li si iznenađen? Jesam. Kako se osjećaš sada? Prijetno. Prijetno? Aleksandra, zašto Peđa? Pa, ne bolo da izgubimo muškog člana ekipe, iskreno. Jer nas manje ima. I ako izgubimo muškog člana ekipe, teško ćemo i dalje. Mislim, borit ćemo se dalje, ali... Ipak muška snaga je muška. Aleksandra, ovo je veliki ustupak, ali sada si ti ugrožen, znaš? Razumem. Prihvataš to? Morat ću. Prihvatam. U redu. Predrag ima ogrlicu za lični imunitet i za njega ne možete glasati. Svi ostali su ugroženi. Teja, ti prva glasaš, izvoli. Žao mi, ali izvini, neko i zaista mora da izađe. Višnja, kad si opuštena, da pokazuješ guzu svima i da se trčiš, budi tako malo više opuštena i u životu. Pokupit ću glasove. Jednom kada pročitam glasove, odluka će se smatrati konačno. Branka. Jedan glas Branka.
Branka. Dva glasa Branka. Branka. Treći glas za Branka. Višnja. Tri glasa Branka, jedan glas Višnja. Branka. Četiri glasa Branka, jedan glas Višnja. Branka. Pet glasova Branka, jedan glas Višnja. Ovo je odlučujući glas. Drugi takmičar koji napušta Survivor Srbije je Branka. Branka, uzmi svoju baklju i priđi. Branka, pleme je odlučilo. Vrati baklju na mesto i napusti plemenski savet. Predraže, priđi i vrati ogrlicu za lične municice. Gadang, za kaznu večera spavate u ukletom selu nedaleko odavde. Tek sutra ujutru se vraćate na svoj ostrov. Gadang, vi ste pleme koje ima vođu. Sada imate pet muškaraca i pet žena. Vidjet ćemo šta će biti dalje. Gadang, uzmite svoje baklje i pođite. Idemo u pobedu. Slobodan kao ptica. Nisi ti za ovde i mislim da ti ovo neće puno faliti. Izvini, ali ti si mi najslabija karika posle Peće. Brana nam uživa u životu, ali ovde nema uživanja. Šteda, Survivor je predržao za nju. Žao mi, ali izvini, neko je zaista mora da izađe. Znači samo da nisam htjela da glasim za tebe. Sedam dana je bilo dovoljno. Vremena da se odmoriš. Srećan put. Prosti žensko, molim te. Ona za koga sam htjela da glasam i nažalost dobio imunitet. Ti si super cura i nadam se da ćemo se družiti kasnije. Višnja, kad si opuštena da pokazuješ guzu svima i da se trtiš, budi tako malo više opuštena i u životu. Mislim da do sada ništa nije konkretno pokazala da je ona čemu dobro. Ovde se završava svijet živih. Ali pred tobom je nova šansa. Ako preživiš na ostrvu duhova, osveta te u životu vraća. U život vraća. Ja ne razumem kako je igra u pitanju, šta je. Kreirate svoj TV program. Pretražujete i organizujete veliki broj kanala vrhunskog kvaliteta. Open IPTV Telekom Srbije.